Došlo je neko prokleto vreme. Vreme u kom lopovi, bitange i prevaranti žive kao carevi, a pošten čovek ne sme ni da diše. Ubijen je momak, dete sa sela, koje je znalo za rad, za motiku i ovce pre nego što je znalo da piše. Ceo život je radio, kao i njegov otac i deda. Nije krao, nije lagao, nikome zlo učinio nije. Samo je hteo od svog znoja živeti i to mu nisu dali. Napali su ga, ubili kao psa, zbog par hiljada koje je imao od prodaje stoke. I kao da to nije bilo dovoljno, još su ga i opljačkali, ubili ga i bacili u šumu, kao da nije čovek, kao da nije imao dušu, kao da mu majka neće ujutru poći da ga zove za doručak. Šta da kažeš više? Došlo je vreme kada ološ drži svet u šaci, a pošten svet se sahranjuje. Nema više pravde, samo tuga, bes i tišina. A ti, brate, ako gledaš odozgo, znaj da ćemo pamtiti tvoju dobrotu, a njih neka pamti zemlja po mraku u koji su te poslali, da ti Allah podari dženet. Dragi prijatelji, ovo je bila objava koju je napisao jedan mladić, prijatelj pokojnog Muriza Kurtanovića, koji je ubijen 13. juna 2025. godine u okolini Sjenice. I ovaj događaj je izazvao veliku buru, ne samo u Sjenici, nego u čitavom regionu, a bogami i u celoj Srbiji. A ko je zapravo bio Muriz Kurtanović? Muriz Kurtanović je rođen 1997. godine u Sjenici. On je rođen kao brat blizanac svoga brata Latifa, od oca Hakije i majke Malke. Imao je još dva brata i sestru. Odrastali su u porodičnoj zajednici Kurtanovića u selu Tuzinje, pored Sjenice. I ova porodica je važila za veoma časnu porodicu. I Murizov deda je važio za veoma časnog i poštenog čoveka i bio je poznat po tome što je uzgajao veliki broj stoke. Ova porodica je od vajkada bila poznata po tome što bi, recimo, u oči velikih praznika, posebno za Kurban Bajram, otkupljivali bi veliki broj muške jagnjadi i posle bi tu jagnjad čuvali u ovnove. To su takozvani kurbani, koji su se prodavali na raznim pijacama, ne samo u Sjenici i po Sandžaku, nego bogami i na Kosovu, a i u Bosni. I od toga je dobro zarađivala. Tradiciju čuvanja tih ovnova, odnosno kurbana, za najveći islamski praznik nasledio je i Muriz. I Muriz je bio posebno poznat po tome što je bio izuzetno vredan momak i svi su ga hvalili ne samo u Sjenici, nego po čitavom Sandžaku. I kada bi došao onaj čuveni vašar tamo na Pešteru i kada su igrale devojke u onom kolu sa onim dukatima i kada su se spremale, znači, za udaju, mnoge one provodadžije su dolazile i pričale bi Murizu, a i Murizovoj majci Malki, pošto je u međuvremenu, nažalost, preminuo Murizov otac, i oni bi pričali majci Malki: eto, tvoj Muriz je najvrednije dete, ne samo kod vas u Tuzinju, nego na celom Pešteru, ali devojke nekako sve hoće da idu i da se udaju za one koji su gastarbajteri i koji žive i rade u inostranstvu. Sada došlo je neko zlo vreme. Nijedna devojka neće da ide na selo, pa čak i za najvrednijeg i najpoštenijeg mladića. A ovaj dečko bio je ne samo pošten, nego je bio prepošten. I šta je on mogao? On je mogao da uzme
i 1000 grla, recimo, tih jagnjadi na obraz i kada ih proda kasnije kao ovnove za kurban, da isplati novac tim svojim poslovnim prijateljima, uzgajivačima stoke na Pešteru. Muriz je naravno čuvao veliko stado ovaca, čuvao je i bikove, znači imao je i on svoj tov, radio je, zaista je bio vredan, imao je i svoj kamion. I šta mogu reći još za njega, osim da su ga svi poštovali i najveće te gazde kojima je Kurban Bajram najsvetiji praznik, oni su isključivo insistirali da kurbana kupe od Muriza, jer su govorili nije bitno da je ovan samo lep i krupan. On treba da bude kupljen i od poštenog čoveka koji na neki način prenosi putem tog kurbana pozitivnu energiju i na porodicu koja kupuje njegovog ovna. I nisu pitali za cenu. A Kurban Bajram je praznik koji je kod muslimana star preko 2000 godina. Znači, on se primenjuje u islamskom svetu i pre zvaničnog uvođenja islama u Saudijskoj Arabiji, a govori se da je to zapravo biblijska priča, kada je Bog zatražio od Isaila, koji je kod hrišćana poznat kao Avram, da prinese svog sina kao žrtvu Bogu, i on je, bez obzira što je voleo svog jedinca najviše na svetu, odlučio da svog sina prinese kao žrtvu. A onda je Bog video da je Isailo zaista pobožan i da bi iz ljubavi prema jedinome Bogu ubio sina jedinca, on je poslao svog izaslanika, odnosno arhangela Gabrijela, u islamu poznat kao Gabriel, kod hrišćana kao Gavrilo, koji je došao i rekao je: svaka ti čast, Isaile, na tvojoj pobožnosti i ljubavi prema jedinome Bogu, ali poštedi svoga sina i od danas važit će pravilo za ceo svet da se ne prinose ljudske žrtve, nego će se prinositi za zdravlje, sreću i napredak kurban, odnosno ovan. Ili to može biti bik, može biti kamila. Sada, šta je tu jako bitno? Bitno je da se taj kurban i podeli sa sirotinjom, znači sa onim ljudima koji nemaju para da kupe kurban i koji ne mogu da prinesu, recimo, žrtvu Bogu i ne mogu da pripreme to pečenje. I za razliku od mnogih naših političara koji ne znaju šta je Kurban Bajram kod muslimana i koliko je značajan, ja sam između ostalog čitao i svetu knjigu Kuran, pa tako znam. I znam da je ovaj praznik lunaran i da se on pomera uglavnom sa 11 dana razlike u odnosu na prošlu godinu. Inače, to je najsvetiji praznik kod muslimana. I ove godine on je bio 6. juna i, što je interesantno, došli su ljudi iz čitave regije da kupe ovna od Muriza. I Muriz je za taj praznik, koji kod muslimana traje 4 dana, prodao je kurbane i zaradio je 60.000 eura. Sada, da li se Muriz hvalio svojim prijateljima, da li su džambasi, odnosno trgovci stokom po Sjenici, znali tačno ko je koliko zaradio od prodaje kurbana, ili je možda neko imao tu informaciju iz prve ruke koji je obilazio stada dok su se uzgajala i dok su se kurbani tovili, a to bi recimo mogao da bude lokalni veterinar. Jer naravno uvek je veterinar taj koji zna najbolje ko ima kakvu stoku u kraju. Jer ljudi ga zovu naravno iz raznih potreba. On je doktor veterine i leči te ovnove i bikove i krave svima, pa između ostalog i Murizovu marvu je lečio veterinar. Sada, da li je taj veterinar ispričao negde u nekoj kafani nekom čoveku
koji je možda bio ljubomoran iz ovog ili onog razloga na Muriza zato što je on tako vredan i što je zaradio 60.000 eura, to je već neka druga priča. A moram još i ovo da kažem. Ono što je isto bitno, to je da je Muriz Kurtanović svake godine nekoliko ovnova zaklao, ispekao i poklonio bi recimo nekoj medresi, džamiji ili recimo merhametu, kako bi se organizovali oni čuveni ručkovi koji su bili namenjeni sirotinji, odnosno ljudima koji nisu imali para da priušte sebi kupovinu i prinošenje kurbana. Sada, ovo je čovek koji nije bio gramziv, nije bio srebroljubac, bio je dečko velikog srca i za taj kraj prava prilika za najbolju devojku. I najverovatnije da bi ovaj dečko našao svoju sudbinu i oženio neku prelepu devojku, da li bi ostao on u Sjenici, odnosno u Tuzinju u svom selu, ili bi možda otišao put Nemačke ili neke druge zemlje da radi kao i mnogi iz tog kraja, to je sada neko drugo pitanje. I kamo sreće da se pokupio i otišao za Skandinaviju ili Nemačku, ali Muriz je pre svega voleo najviše na svetu svoje selo Tuzinje, voleo je svoju porodicu, voleo je Sjenicu i voleo je Srbiju i želeo je da živi u ovoj zemlji. I voleo je da živi u svojoj otadžbini. I zato se i bavio stočarstvom, jer je hteo da dokaže da može da se živi od toga vrlo pristojno i da se zaradi mnogo veći novac nego rmbajući tamo negde u inostranstvu. I nije on jedini koji se bavi stočarstvom i kasnije trgovinom stoke. Ima ljudi koji se bave trgovinom stoke ne toliko iz ljubavi kao Muriz, jer Muriz je i gajio stoku između ostalog. A postoje oni pravi džambasi koji su se bavili samo preprodajom stoke. I oni nisu imali ljubav prema tim životinjama kao Muriz. Muriz se takođe bavio i prodajom hrane koja se dobijala od uzgoja stoke, odnosno stočarstvom. Prodavao je ekstra dobar sir, prodavao je papriku u Pavlaci, prodavao je stelju, prodavao je pršutu. Bavio se svim onim što je stočarstvo nudilo kao zaradu. I Muriz je imao. Imao je jer je puno radio. Kupio je i kamion. Išao je ne samo po celoj Srbiji, nego išao je po čitavom regionu, razvozeći stoku i recimo ove proizvode koji se dobijaju od stočarstva. Kažem, mnogi su s njim trgovali, između ostalih trgovao je i jedan njegov prijatelj iz Sjenice, čovek koji se bavio isto trgovinom stoke i koji se zvao Armin Metović. Armin Metović je imao 28 godina, isto kao i Muriz. Obojica su rođeni 1997. godine. I ova dva mladića su se znala još iz srednje škole, takođe i iz grada, a kasnije su se bavili istim poslom, trgovinom stoke. I sada oni su i sarađivali, ali u zadnjih nekoliko transakcija Armin je Murizu ostao dužan par hiljada eura. I nije mu vraćao. I počeo je da ga izbegava. I nekako je sve mislio, ma dobro, vratit ću ti kada završim sada veliku prodaju stoke, upravo sam nešto pogodio, te uradit ću ovo, te uradit ću ono. I kada je prošao Kurban-bajramski praznik ove godine, Armin je dobio informaciju da je Muriz imao veliku prodaju stoke i da je zaradio veliki novac. Oni odmah to tačno znaju ko je mogao od toliko ovnova koliko novca da zaradi. I znao je da je Muriz imao zaradu od 60.000 eura. I rekao je, sigurno on mene neće ni zvati da mu ja sada vratim onih par hiljada eura koje mu dugujem. Međutim, šta se dešava?
Muriz ga zaista nije ni zvao, ali je Armin pozvao Muriza. Pozvao ga je prvo 12. juna i rekao je: Murize, ja sam imao isto prodaju dosta ovih kurbana oko praznika, zaradio sam novac, mogu da ti vratim onih par hiljada eura, ali sam takođe pogodio jedan veliki posao oko trgovine sa stokom, ali ja ne mogu to sam da izvučem bez tvoje pomoći. I molio bi te da se nađemo sutra ili preksutra, da se dogovorimo kako ćemo to zajedno da izrealizujemo i tada ću ti kroz taj posao vratiti i onih par hiljada eura koje ti dugujem od ranije. I sada, pretpostavljam zbog toga, a to je pretpostavljao i njegov brat blizanac Latif, samo zbog toga je Muriz odlučio da prihvati sastanak sa Arminom na koga je bio pomalo ljut, zbog tog njegovog ignorisanja i nevraćanja novca. I bio je petak 13. mislim, baš baksuzni dan, kao da je Armin birao datum, mada ja nisam sujeveran, ali kad je ono petak 13. svi ono se nekako zentaju da ulaze u bilo kakav posao, ali Armin očigledno nije obraćao pažnju na sujeverje i predložio mu je da se sastanu u mestu Bioci. Tu su se samo susreli svojim automobilima i Armin je predložio Murizu da odu do benzinske pumpe koja se nalazi u Karajukića bunarima. I Muriz je to i prihvatio. Otišli su tamo, seli su na toj benzinskoj pumpi, tamo ima i bife. Armin je naručio za sebe jedno pivo, a Muriz je naručio Coca-Colu. Popili su po piće, razgovarali su i onda su se rukovali i svako je seo u svoj auto i otišli su zajedno sa benzinske pumpe. Bar je to onako kako pričaju ljudi koji su radili na toj benzinskoj pumpi. I tu se Murizu sada gubi svaki trag. I njegov brat blizanac Latif osetio je da se nešto njegovom bratu Murizu strašno desilo. I uporno pokušava da ga nazove telefonom. Međutim, Murizov telefon je isključen. Bio je uporan i zvao je sve do ponoći svoga brata, sa nadom da će se ovaj javiti. Međutim, ne. Nije se ni javio, a nije se ni pojavio. I tu sada Latif gubi strpljenje, sav je uzbuđen, iznerviran, sa još jednim bratom seda u svoj auto i odlazi do policijske stanice u Sjenici. I tamo je prijavio nestanak svoga brata Muriza Kurtanovića. Rekao je: moj brat blizanac je otišao da se nađe sa Arminom Metovićem iz Sjenice kako bi se dogovorili u vezi nekog posla gdje su trebali zajedno da idu kamionima sutra i da otkupljuju neku stoku. Takođe je moj brat trebao da kupi i neke mašine za silažu. Imao je kod sebe veću količinu novca, pretpostavljam negde oko 60.000 eura. A moram i to da kažem da je Armin Metović mom bratu dužan nekih par hiljada eura već duže vreme i koje nije planirao da mu vrati sve malte ne do pre par dana kada je pozvao moga brata i kada mu je rekao da će kroz ovaj posao da mu vrati i tih par hiljada eura koje mu duguje. I znači nestanak Muriza Kurtanovića prijavljen je samo sat vremena posle ponoći 14.6.2025. godine. I policija iz Sjenice preuzela je odmah sve radnje zato što im je bilo odmah sumnjivo jer je nestao momak koji kod sebe posjeduje veliku količinu novca. 60.000 eura je razlog ne samo da u ovoj zemlji neko nestane, nego bogami i u mnogo bogatijim sredinama kakva je recimo Amerika, Skandinavija, Francuska, Nemačka ili sada da ne nabrajam neke zemlje sa visokim životnim standardom. To je ogromna količina novca
i ne samo ta, nego i mnogo manja količina novca od samo par hiljada eura ne bi trebala da se nalazi kod nijednog čoveka u džepu, na gomili, i da to neko zna. Jer to može biti povod da neko zbog tog novca izgubi život. Svaki posao treba da se radi preko namenskog računa i uz pomoć elektronskih kartica. Ali, nažalost, mnogi ljudi u našoj zemlji ne koriste elektronske kartice i ne koriste bankomate i usluge banaka zato što veruju da su elektronske kartice čipovane i da se prate čak i preko satelita i da se svaka transakcija beleži, što je normalno. Čim uradite neku transakciju uz pomoć elektronske kartice u nekoj banci ili na bankomatu, normalno je da je to zabeleženo u svim bankama. Međutim, ljudi misle da su i neki ljudi iz organizovanog kriminala umreženi u te neke satelitske programe i praćenja tih kartica i izbegavaju korišćenje i bankomata, a i tih kartica koje bi ja preporučio svakom čoveku da ih koristi, jer smatram da su najbezbednije. Na kraju krajeva, u mnogim zemljama posedovanje više od 500 eura u novčaniku smatra se kao dovoljni razlog da budete privedeni od strane policije kako biste dokazali poreklo tog novca. Recimo, u Sjedinjenim Američkim Državama ne smete imati u kešu više od $500, jer, kako kažu, to je dovoljan razlog da ta količina novca iziritira nekog kriminalca da vas zbog iste sume ubije. I zato ne treba imati veću količinu para nikada u novčaniku. Treba koristiti kartice i treba koristiti čekove. I kraj priče. I sve velike transakcije treba obavljati preko namenskog računa u bankama. I ja se nadam da ćemo jednog dana, kao u Skandinaviji, samo koristiti te kartice, da će novac prosto nestati iz upotrebe, jer na kraju krajeva mislim da je on zapravo uzrok velikog broja zločina koji se dešava na našim prostorima. Ne znam šta vi mislite u vezi ovoga, ali eto, to je moje mišljenje. A očigledno da takvo mišljenje nije imao Muriz. On je verovao u keš i u slamaricu. A najverovatnije da je i sarađivao sa takvim ljudima koji, kada prodaju svoju stoku, oni ne vole da idu tamo po bankama, da prave te neke namenske račune, nego išli su ono trange frange. Ja tebi dajem jagnjad ili telad, ti meni plati u evrima i čist račun, duga ljubav. E sada, zašto je on imao razloga nekome da kaže koliko novca kod sebe posjeduje? Najverovatnije je da je to bio jedan od tih poslovnih poduhvata, da kažete imam toliko keša kako bi ušao u taj posao. Jer ulaganje od 60.000 eura sigurno je trebalo da donese neku mnogo veću zaradu za Muriza, a i za njegove poslovne ortake. U ovom slučaju njegov ortak je trebao da bude Armin Metović, čovek iz Sjenice koji mu je dugovao iz ranijih transakcija par hiljada eura. I šta se sada dešava? Od onog trenutka kada je policiji u Sjenici prijavljen nestanak Muriza, policija je shvatila da mora da pozove u pomoć i policiju iz regiona. Pozvali su i operativce iz Čačka, pozvali su policajce i iz Ivanjice, pozvali su policajce iz Novog Pazara i krenula je potraga za Murizom Kurtanovićem. Tražili su ga i prijatelji, ljudi iz sela, braća, rođaci. Tražili su ga svi koji su ga znali. Tražio ga je i Armin Metović. I ono što je bilo upadljivo nekim operativcima iz Pazara i iz Čačka, to je da je Armin Metović najviše plakao u fazonu kao gde si, brate Murize, gde si nestao. I sada jedan policajac iz Pazara je i prišao u jednom trenutku Arminu i rekao je: momče, ti previše plačeš nešto za Murizom koga tražimo.
imam osjećaj kao da ti pretpostavljaš da se njemu nešto strašno desilo. Otkud tebi ideja da se njemu uopšte nešto loše desilo? Možda je on otišao sa nekom lepom damom da se provede do neke banje. Ili možda je otišao na Kopaonik. Možda je otišao za Crnu Goru. I sad se provodi tamo u nekom hotelu sa nekom prelepom devojkom. Starletom, recimo, iz Beograda. Koju je upoznao preko interneta. Otkud tebi ideja da se njemu uopšte bilo šta loše desilo? Jao, znam ja mog brata Muriza, tako ga je nazvao. Ne bi on potrošio ni jedan jedini evro na provod, kocku i na neku zabavu, njemu se nešto sigurno loše desilo. Onda se taj policajac onako obratio svojim kolegama i rekao, ja imam predlog da mi ipak malo bolje porazgovaramo s ovim momkom, zato što koliko sam obavešten od radnika pumpe, gdje je zadnji put viđen Muriz, upravo je ovaj dečko, Armin, bio taj koji je njemu pravio društvo. I na kraju krajeva postoje i snimci sigurnosnih kamera sa benzinske pumpe u Karajukića bunarima. I šta rade oni sada? U policijsku upravu u Novom Pazaru privode Armina Metovića. 48 sati je trajala potraga za nestalim Murizom. Posle 48 sati Armin je priveden iz razloga zato što je zadnji bio u kontaktu sa nestalim čovekom. I posle nekoliko sati operativne obrade, na opšte zaprepašćenje svih, Armin Metović je rekao da je on odmah posle odlaska sa benzinske pumpe u Karajukića bunarima otišao sa Murizom do sela koje se zove Jevik i tamo blizu jedne šume gdje se nalazi jedan veliki kamenolom, kako ga oni zovu Majdan, tamo je metalnom šipkom koju je unapred pripremio udario Muriza po glavi. Udario ga je samo jednom, kako kaže, i ubio ga je iz prve. A posle toga ga je umotao u neko vojničko šatorsko krilo i stavio ga je u gepek svog automobila Passat Karavan. I odmah posle toga odvezao ga je u jednu šumu u ataru sela Jevik. Našao je neko udubljenje, bacio je tu nesrećnog Muriza i preko njega je bacio gomilu granja i lišća. I smatrao je da je završio posao. A Murizov automobil je ostao u onom Majdanu, gdje se vadi taj kamen koji je poznat malte ne u čitavoj Srbiji. I šta radi dalje? On odlazi svojoj kući, tamo je razmišljao da li je dobro odradio posao i došao je do zaključka da nije. Uzima telefon i poziva svog druga, veterinara Denisa Halilovića, znači doktora veterine, čoveka koga svi znaju u Sjenici. I zamislite, on Denisu kaže: Denise, ja sam ubio Murisa, treba mi tvoja pomoć kako bi se otarasili leša. Sama ta činjenica ukazuje da je on u Denisa imao puno poverenje. A Denis onda kaže: ok, dolazim, ali ću ja pozvati i malog Zorića, zapravo Adisa Zorića, da ponese kramp i lopatu, kako bismo Muriza zakopali. I svi se zajedno skupljaju na određenom mestu, prelaze u Arminov automobil, tu je došao i Adis Zornić, koji je zapravo došao isto iz Sjenice i poneo je kramp i jašov, odlaze do onog mesta gdje je Armin bacio nesrećnog Muriza, vade ga iz one rupe gdje je bačeno ono granje preko njega, odnose ga nekih 30 metara dalje, tamo kopaju pravu onu raku, ubacuju u nju telo nesrećnog Muriza, zatim ga zatrpavaju zemljom i bacaju odozgo neko kamenje kako se ne bi primetilo da je tu nešto kopano. I posle toga
hladno odlaze do svojih automobila, odlaze kasnije svako na svoju stranu, ujutru se nalaze kako bi dobili deo novca koji im je Armin obećao. Sada, šta se dešava sa Arminovim automobilom? Arminov automobil je pun krvi, zato jer je Muriz krvario dok ga je ovaj vozio. I tu mu sada Denis daje predlog i savet da odveze taj automobil u neki drugi grad, da ne bude to Sjenica, i da izvrši dubinsko čišćenje automobila i pranje gepeka. I ovaj to radi. I odlazi u Ivanjicu kod svog starog poznanika, kod koga je često prao svoj automobil kada bi prolazio kroz Ivanjicu, i rekao je da je jednom čoveku vozio zaklane ovnove i da su oni dosta krvarili i da hoće sada da opere gepek. I ovom momku to ništa nije bilo sumnjivo, on je dezinfikovao kako sve to treba i naplatio je koliko je tražio, ovaj mu je platio, i otišli su do jedne gostionice, tu u blizini perionice, i popili su i po piće. Sada, dok je ovaj momak koji je čistio taj automobil radio svoj posao, on se i uflekao onom krvlju koja je bila u gepeku i rekao je konobaru da on treba da ide sada do hemijskog čišćenja kako bi predao taj kombinezon radni, jer je njegov kombinezon krvav, jer je njegov prijatelj Armin iz Sjenice došao i dovezao je automobil koji je malte ne pun krvi, jer je prevozio zaklane ovnove. I sada priča od čoveka do čoveka ide uvek puta dva. Konobar je preneo tu priču nekom čoveku, zamisli onaj Armin vozi zaklane ovnove u autu, došao je auto pun krvi, oprao ovo ono. Međutim, to je došlo i do nekog policajca koji je znao da se traži čovek u Sjenici. I rekao je jednom svom kolegi iz Čačka, koji je učestvovao u potrazi za nestalim Murizom. I tu se sada spominje opet Armin. I kada je on to javio kolegama iz Pazara, oni su odmah otišli za Ivanjicu i priveli su na informativni razgovor vlasnika perionice. Takođe su poneli i njegov radni kombinezon koji nije otišao na hemijsko čišćenje. Posle ovog operativnog razgovora, policajcima je bilo jasno da je Armin Metović zapravo ubio Muriza Kurtanovića i naredili su njegovo hapšenje. Policajci su odmah posle operativnog razgovora pustili vlasnika perionice i zadržali su samo njegov radni kombinezon. Nema savršenog zločina. Sve se na kraju sazna, a u ovom slučaju policija iz Sjenice i njihovi saradnici iz okolnih mesta uradili su jednu maestralnu akciju rešavanja nestanka jednog čoveka. Nažalost, u ovom slučaju mrtvog čoveka. Kamo sreće da je ovaj čovek bio otec zbog novca, ili kamo sreće da je zaista pobegao recimo sa nekom ljubavnicom za Crnu Goru ili na Zlatibor ili ko zna gde, kako bih se proveo. Međutim, Armin je odveo policajce tamo gde se nalazio mrtvi Muriz, tužilaštvo je naložilo obdukciju leša i Muriz je prebačen na sudsku medicinu u Novom Pazaru. Tamo je urađena obdukcija, utvrđeno je kako je on zapravo nastradao, odnosno da je udaren tupim predmetom u predelu čela, a kasnije Armin je i odveo policajce na mesto gde je bacio tu šipku kojom je ubio Muriza i oni su je uzeli, na njoj je još uvek bilo tragova Murizove krvi. Imali su maltene slučaj koji je rešen 1/1. Ono što je za sve bilo najveći šok u celoj Sjenici, to je da je pre svega ubijen jedan divan mladić, jedna divna duša, a takođe je bio veliki šok
da je u sve to umešan i njihov omiljeni doktor veterine, koji ne samo da je bio doktor veterine, nego je bio i istaknuti politički aktivista u tom kraju, ni manje ni više nego Stranke pomirenja i pravde. Čak je u jednom periodu bio predlagan i za narodnog poslanika iz tog kraja. Međutim, njegova politička karijera je bila uzdrmana godinu dana pre toga, jer je ovaj veterinar, koji uopšte nije naivan, u jednoj akciji policije uhapšen sa većom količinom narkotika i pored njega se iz nekog razloga nalazila i supruga jednog poznatog lokalnog političkog moćnika iz tog kraja. I ovaj slučaj je stavljen ispod tepiha ili u fioku, kako bi se reklo, da bi se po nekoj partijskoj liniji zaštitilo određeno lice. U ovom slučaju štitila su se 3 lica. Štitio se veterinar Denis Halilović, štitila se supruga jednog političkog moćnika i štitio se taj politički moćnik iz regiona. U kakvim vezama su bili supruga tog političkog moćnika i Denis Halilović, to su samo oni znali. Ja ne bih o tome hteo da špekulišem. Međutim, njih dvoje su bili zajedno u automobilu kada je policija kod njih pronašla narkotike. I u ovoj zemlji je takav zakon da za jedan joint, koji je obično 0,8 grama, klinac kod koga je isti pronađen, dobije najmanje 3 godine zatvora. Ja ne znam koju je drogu imao Denis Halilović u svojom automobilu i ne znam u kojoj količini. Ali mi takođe apsolutno nije jasno zašto nije uhapšen i on, a i gospođa koja je bila pored njega. Pa ako nema veze sa tim narkoticima, ako sve Denis kao džentlmen preuzme na sebe, onda naravno gospođu puste kući. Ali on ostaje u istražnom zatvoru i protiv njega se vodi krivični postupak za posedovanje narkotika i dobio bi najmanje 3 godine zatvora. To što je on veterinar, svaka njemu čast, ali ne može on kao veterinar, možda i u službenom automobilu, da prevozi narkotike. Mada, čak i da je bilo za sopstveno korišćenje, koja god da je količina bila u pitanju, on je trebao da bude uhapšen. A kasnije veštačenjem, da li on koristi narkotike ili ne, postoje znači ustanove zatvorenog tipa gde se ta lica pod osudom leče. Znači, osuđen je na toliko, određuje mu se lečenje toliko i toliko meseci, najviše do 3 godine, koliko je i najmanja kazna za narkotike. A po nekim nezvaničnim pričama spominje se da je bila u pitanju malo veća količina teških narkotika. Pod malom većom količinom teških narkotika šta se podrazumeva tamo u Novom Pazaru i u okolini mogu samo da pretpostavim. Bilo kako bilo, ova grupa je uhapšena iz različitih razloga. Armin Metović iz Sjenice uhapšen je pod sumnjom da je izvršio ubistvo iz koristoljublja i najverovatnije će mu biti stavljen najstroži član, odnosno član 114, kao teško ubistvo. Denis Halilović je uhapšen pod sumnjom da je učestvovao u prikrivanju krivičnog dela. Što se tiče Zornića, on je uhapšen pod optužbom da je učestvovao u prikrivanju krivičnog dela. Sada, suđenje tek predstoji za ovo teško krivično delo koje je šokiralo celu Sjenicu i ne samo Sjenicu, nego čitav region. Na tom suđenju će se utvrditi kako je i zbog čega došlo do svega ovoga i tačno koja je krivica kod koga i zbog čega. Sada, dok se sve to ne sazna, ja moram da kažem da sam i ja bio u šoku, posebno kada sam čuo da je Adis Zornić učestvovao u ovom krivičnom delu, jer igrom slučaja poznajem njegovog oca, a i dedu iz Beograda. I znam kada se taj dečko rodio 2005. godine i znam
kada se njegovo rođenje slavilo u bifeu kod Pere Leptira u Sarajevskoj ulici. Prosto ne mogu da verujem da je ovaj mladić od nepunih 20 godina učestvovao sa ovim ljudima u izvršenju ovakvog strašnog krivičnog dela, jer znam da je iz veoma časne i poštene porodice. Međutim, vidite, pravila nema. Kako sam na početku i pročitao onaj komentar, živimo u jednom svetu gde pošteni ljudi zapravo nemaju pravo i ne smeju ni da dišu punim plućima. Živimo u jednom svetu gde su neki ljudi maksimalno zaštićeni. Najverovatnije i zbog posjedovanja svojih partijskih knjižica. Ljudi su ogorčeni zbog vladanja lokalnih kabadahija i zbog njihovih nekažnjavanja. Prosto im je više preko glave vladanje raznih Bidža, Badža, Budža i nekih Denisa ili nekih Adisa i ko zna kojih. Hoće jednostavno funkcionisanje pravne države i funkcionisanje institucija. I ako postoje institucije, onda po zakonima tih institucija treba da se sudi i ovoj grupi mladih ljudi koja je ubila vrednog i radnog Muriza Kurtanovića, koji je krvavo svojim znojem zarađivao svoj novac. Bez obzira što ga nije čuvao po bankama i bez obzira koliko god da je imao tog novca, on ga je krvavo zaradio, poštenim radom. I niko nema prava da oduzme nekome život, ni zbog čega, a pogotovo ne zbog novca, pa čak da su u pitanju i milioni. Međutim, sistem vrednosti danas se promenio. Ja ne mogu da shvatim mozak jednog čoveka koji kaže hajmo da ubijemo nekog tamo Peru Perića, dešavalo se to i u Beogradu i bilo gde, da recimo ubije svog kuma zbog 10 ili 20.000 eura. Čak se organizuju i u neke ekipe kako bi podelili po par hiljada eura. Pa zar je toliko jeftin život na ovom brdovitom Balkanu? Izgleda da jeste. Prosto sam šokiran u kakvom mi društvu danas živimo. A da ne govorim o Americi gde se recimo ubije čovek samo zato što ima drugačije mišljenje. Prosto da čovek ne poveruje. Dragi prijatelji, budite veoma oprezni i nemojte da verujete nikome. Ako ulazite u neku priču gde baš morate da nosite neku veću količinu novca, a sada je i 10.000 eura velika količina novca, angažujte obezbeđenje koje će ići sa vama, da biste istu realizovali i da biste istu preživeli. Posle ovoga čekat ćemo suđenje, vidjet ćemo kakav će sudski epilog biti kada se budu izrekle kazne osumnjičenima i vidjet ćemo koja je čija uloga u ovoj priči bila. Jedno je sigurno, jednog divnog mladića smo izgubili za sva vremena i to je ono što je najstrašnije. Njega oplakuje njegova porodica, a verujte mi, dok sam spremao ovu emisiju, bio sam veoma tužan što je sa ovog sveta otišla jedna tako dobra ljudska duša, kakva je bila duša pokojnog Muriza Kurtanovića. Ja se nadam da je njegova duša sada u raju.